Dobro veče, evo nas u Rančićevoj kući, po ko zna koji put, ali brojimo mi te susrete i ovo je jedan od prvih u nizu ove godine. Mi smo u februaru mesecu, sa nama su Smiljana Popov, Beograd za početnike, zaštitno lice jednog divnog autorskog serijala koji govori o Beogradu koji volimo i serijala koji se trudi da svoj grad zavolimo još više. A njen gost je večeras Nedeljko Kovačić, reditelj, koji će nam govoriti o jednoj vrlo intrigantnoj istoriji. Yes. Ili što bi rekli na srpskom jeziku, nesvakidašnja priča o nekim čudnim špijunskim situacijama i ličnostima koje su zapravo, mogli bi reći, poprilično zaboravljene. Ali, ako kažemo da je Smiljana se preziva Popov, a ima još jedan Popov koji je James Bond, međutim ima i jedan, da kažemo, ženski James Bond koji je vrlo, vrlo interesantna ličnost i o kojoj postoji mnogo materijala, ne samo u nekim našim tajnim arhivama, već zapravo mnogo više u evropskim arhivama. Mm-hmm. Mi svi volimo takve priče i ja mislim da ova misterija može da počne. Izvolite. Hvala. Hvala, hvala Zorica. Kako smo nazvali ovaj... Pa Veru Pešić su zvali srpskom Matahari. Mi bismo rekli ženskim James Bondom, jer se ponosimo prosto tim, ovaj... Našim, ovaj, naše gore liste 007. Nedeljko Kovačić je večeras moj gost i sagovornik o ne jednoj, nego najpoznatijoj srpskoj špijunki, koja zapravo javnosti je apsolutno nepoznata ili nedovoljno. A zašto je on... pozvan da govori na ovu temu. Naime, Nedeljko je scenarista i reditelj serije i filma Vera, koji uskoro počinje sa svojim snimanjem pod pokroviteljstvom Filmskog centra Srbije. I tako sam ja zapravo saznala, a i javnost, za Veru Pešić. Hvala ti, Smiljo, na ovom divnom uvodu, Zorici takođe. Kako si ti saznao Kako si saznao za Veru? Pa, slučajno, u stvari. Naravno. Potpuno si upravo kad kažeš da je priča o Veri Pešić jako malo poznata. Mm. Znači, kada bi neko sada googlao njeno ime, izašlo bi nekoliko članaka koji su uglavnom copy-pastovani, odnosno vrti se nekoliko prilično i netačnih informacija. Tako je. U stvari sam ja do priča o Veri došao preko rada na jednom drugom serijalu koji se trenutno prikazuje na Radioteleviziji Srbije, a to su Tajne službe Srbije. Gledam, pratim, da. Da, i to je priča o istoriji tajnih službi na ovim prostorima, obaveštenih, kontraobaveštenih aktivnosti. Ima li za Srbe zanimljivije i intrigantnije teme? Svakom Srbinu je najveća želja da ga prati služba. Nije uradio ništa u životu. Šta sam ja postigao u životu ako se služba ne zanima za mene, da. Tako da, ovde su te teme uvek bilo izuzetno atraktivne. Da. I... ono što je odlika tog serijala o istoriji tajnih službi je da prosto je tome pristupio na jedan vrlo dokumentovan način, znači bez senzacionalizma, bez tračeva, zahvaljujući istraživanju koje je sproveo scenarista general Svetko Kovač, koji je veliki, veliki stručnjak za istoriju tih stvari na našim prostorima. Vojno lice? Da, bivši načelnik vojne obaveštajne službe. Mm-hmm. I u tom istraživanju Vera Pešić se među različitim drugim izuzetno zanimljivim likovima, među kojima je i tvoj prezimenjak Duško Popov, koji je... A pazi, možda i rođak, prosto Vojvodina Popova ima... Raša da, Popov, da. Tako je, da. Jeste. I među različitim drugim izuzetno interesantnim figurama kao iz te materije, Vera Pešić se istakla kao užasno interesantna zato što je njena priča jako atraktivna, zato što je žena, što je za ove prostore prilično neobičajeno. Za ove ili uopšte? Koliko je uopšte žena bila u tim obaveštajnim službama? Da se zna danas i u Evropi u nekoj istoriji. Pa kao i sve druge stvari koje su ticale ženske emancipacije. Dakle. Nekad ih je bilo jako malo, kasnije više.
u toku Hladnog rata više nego pre 100 godina. Naravno, Mata Hari je bila čuvena zato što je bila jedinstvena u svoje vreme, ali recimo stručnjaci se spore oko toga koliki je u stvari stvarno bio njen doprinos u smislu nekog obaveštajnog rada. Dok kasnije, kako su žene emancipovali, pa tako je bilo više žena špijuna. Ili smo i mi više saznavali, prosto su naša znanja... Da, ali ona se istakla zapravo jedina srpska špijunka, odnosno naša gore list. Pa manje više da. Uh-huh. Priča o Veri Pešić je u stvari jako intrigantna zato što ne znamo sve o Veri. Uh-huh. Tu se znači prosto mešaju tračevi, legenda, poluistine, potpuno izmišljene činjenice. Znači vi sad ako krenete da istražujete po internetu, vi ćete naći da je ona se sretala sa Hitlerom, bila tako Hitlerova ljubavnica. Mislim što su potpune gluposti u stvari. Mi smo pokušali u našem istraživanju da pođemo pre svega od materijala koji je dostupan. E, to me zanima. Koji je materijal dostupan i na osnovu čega si ti istraživao i tvoj tim da bi uopšte pisao scenariju za... Nije reč ni o kakvim tajnim materijalima. To je dostupno u arhivu Srbije, u arhivu Jugoslavije. Običnim građanima? Da, naravno. Može se otići istraživati u tim dokumentima. Postoji... hajde da ga nazovemo dosije, ne kao jedna fascikla, ali postoji materijal o Veri Pešić koji je prosto, koliko god je uslovno rečeno činjeničan zato što je na papiru, već u svom startu kontradiktoran. Znači, ona žena dok je bila živa, već su kolale potpuno suprotne priče o njoj, koje je ona sama delimično plasirala. Tako da mi danas govorimo o Veri Pešić kao ženi koja je sa 20 godina radila za 5 službi. Da li je radila za 5 službi? E sad, to je razlika između legende, činjenice i fikcije. A koje su naši izvori? To me zanima, šta je ono što je relevantno, na što se mi pozivamo i na osnovu čega ste istraživao? Pa, u arhivu, čiji su to dosijeji? Postoje sačuvane neke nemačke depeše, postoje sačuvane dokumenta sa saslušavanja Vere Pešić u Gorskom štabu Jugoslovenske vojske u otadžbini. Postoje neka pisma koja je pisala Vera Pešić, koja su autentična. Postoji više zapisa o njoj službenih beleški različitih službi pre i za vreme rata. Tako je, ima tajna služba i Kraljevine Jugoslavije koja već piše da, njoj, da? Da, da. Ali recimo, vi na netu možete pročitati da je ona radila za njih, ona u stvarnosti nije radila za njih. Za koga njih kad kažeš? Pa, za Kraljevinu? Mi kada kažemo žena koja radila za 5 strana, znači radila je za Kraljevinu, radila je za Nemce, radila je za Britance, kasnije radila za četnike i za partizane. To je do neke fikcija, to je do neke fabrikacija, ali opet, vratit ću se na to, ništa u vezi sa pričom o Veri Pešić nije do kraja pouzdano ni fiksirano. Ali opet postoji nešto što je pouzdano, kad su u pitanju dosijeji, jel? Manje više, da. Jel uočavaš u tim dosijejima opet neku vrstu doslednosti i objektivnosti u odnosu na ovo sve što znamo, da neke stvari jednostavno, eto, na primjer, ovo smo našli, da, na primjer, tajna služba Kraljevine Jugoslavije kaže za nju tvrdoglava, nadmena, ne poznaje vojna pitanja, ne govori strane jezike, pustolovnog duha. To je zapravo bilo na samom početku kad su je odbili. To je u priličnoj meri tačno. Jel tako? Kako znamo da je tačno? Zato što postoji zabeleška da je Vera Pešić testirana od strane obaveštenog odeljenja generalštaba Jugoslovenske vojske. Kada? Ko je to, na primjer, godina? To se dešava pred sam rat. To je neka 39. godina, na primjer, 38. 39. gde kaže doslovce da je ocenjena kao nepogodna za vojno-obaveštajnu delatnost sa pozicije nepoznavanja vojnih zadataka. Ali zato je ocenjena prijatnom spoljašnošću, ženstvena i pogodna za propagandu, političke i privredne delatnosti. Ma šta to znači? I propagandu i političko-privredne delatnosti. Da. A priča o Veri Pešić u stvari počinje kada ona dolazi u Beograd iz svog rodnog Leskovca. Sa nekih 19 godina, to je 1938. I Vera dolazi iz Leskovca kao... Već raspuštenica, odnosno razvedena. Već raspuštenica, jeste. Sa 19 godina, ali žena koja već ima, da tako kažemo, kilometražu iznad sebe. Bračno, da. Da, nju su sa nekih 16 godina udali za činovnika Milana Krčevinca, koji je bio onako pomalo levičar, ne levičar u smislu da je bio komunista, ali je imao kontakata sa Zemljoradničkom strankom. Bio je levičar u tom nekom širem
smislu. Mm-hmm. Za Veru nije poznato da se suviše zanimala za politiku i politička pitanja. Ja sam je kao takvu i postavio kao lik u seriji, kao nekoga ko prosto nije ideološki opredeljen. Znači, svejedno dao je reč o levom ili o desnom opredeljenju. Vera, i tu je negde možda fiktivna Vera i najbliskija stvarnoj Veri koja je postojala, je neko ko pre svega radi u svom interesu i mi sve pre svega možemo da kažemo da ona bila jedna avanturistkinja. Mm-hmm, pa evo, kaže, pustolovnog duha. Pustolovnog duha. Bila je poznata kao leskovačka lepotica, to je bila naprimer, pozicija, zvali da. Su je tako. A zašto? Pa Vera je naprosto dete svog vremena. Mm-hmm. To je neko savremeno doba gde je taj Leskovac, koji u to vreme bio poznat kao srpski Manchester, bio je grad sa jakom tekstilnom industrijom, sa jakom građanskom klasom, mm-hmm. Grad sa bioskopima. I Vera kao klinka prosto preko časopisa, preko bioskopa ima vezu sa modernim vremenom u kome živi. I mašta o nekom. Upravo tako. Velikom gradu. Njoj su uzori žene u lepim haljinama koje piju šampanjac sa nekim lepim ljudima u belim smokinzima, na prijemima koji se voze automobilima, kao u filmovima koje vola da gleda u bioskopu. U to vreme i koje mogla da gleda, gde da. Gde je neki Clark Gable, gde je neki Tyrone Power, gde su oni lepi muškarci sa brkovima, koji se ako šarmiraju kao žene u lepim haljinama, mm-hmm. I ona je prosto sanjala o avanturi i o velikom gradu. I nije naravno planirala da postane špijunka, još manje Nemačka. Nego da, je ali... to život doneo kasnije sa svojim. Jeste, ali kad mi vidimo da iz tako opet, s druge strane male sredine, jedna, mi bi rekli danas, devojčica, sa 16 godina udata, već sa 19 godina pakuje kofere i napušta muža, trbuhom za kruhom odlazi u veliki grad. Opet to dovoljno govori o nekom njenom, je li tako? To je neka, neka arhetipska priča yes. koja se dešavala i pre nje, a dešava se i danas. U tom smislu Vera jeste jako bliska nekoj savremenoj devojci koja zapuca prosto u Beograd i u neki drugi veliki grad, kao da gradi sebi život. Prosto iz materijala koji je nama dostupan, mi znamo da je njen muž bio prijatan i blage naravi, nije ona pobegla od njega zato što je bio kockar ili pijanica. Ali je pobegla zato što policijski je... činovnik, šta je bio, da, pisanik? Da, pobegla je zato što je gušio taj neki jednostavan život domaćice u provinciji, nije želala tako da živi. Znaš šta mi sad pada na pamet? I jedan dan spakuje i dođe. I dođe. Dobro, zar nije i Flaubert u Emi Bovary isto to? Samo je to nekih 200 godina, na primer, 100 godina ranije, gde i ona uzdiše i prosto ona je sa nekim finim lekarom, to je jedan fin čovek, ali da, ona umire od osade. Jer njeno srce i njen život traži i nešto. I malo klasno pomereno u odnosu na Veru. Naravno, priču, da, tako ali je. Ali to negde u suštini jeste to. I Vera dolazi u Beograd sa 19 godina i ne dolazi kao neobrazovana. Znači, mi za nju znamo da je završila gimnaziju, što je ono vreme bila velika stvar, da je bila dosta pismena, radila je kao novinar u Leskovcu, pišući za Leskovački glasnik. Završila je kurs za sekretarice, znala je stenografiju, prosto za ono vreme je bila jedna prilično emancipovana, ali da. Visokobrazovana, ali jedna moderna devojka koja mogla da se snađe u velikom gradu. Jer to i jeste vreme kada u stvari žene u Evropi pa i kod nas u stvari počinju prvi put da imaju poslove i da samostalno žive. I pošto je došla u Beograd, ona naravno nije mogla da starta odmah onako kako je želela, nego se zaposlila kao radnica u jednoj radnji tekstilnom robu. Na Terazijama. Jeste, gde ona sama o tome kaže na jednom mestu, verinim rečima, 1938. došla u Beograd, nisam imala sredstava za život, pa sam bila prinuđena da za jednu skromnu platu od 1200 dinara radim u jednoj trgovinskoj radnji kao pravi rob, radeći za tako skromnu platu. I znamo da je u Balkanskoj ulici našla stan. Broj 16. Broj 16, vidjet ćemo da. Zašto je to važno, da. Ta adresa. Kod bračnog para ruskih emigranata koji su pobegli od revolucije. Beograd je tad bio pun takozvanih belih Rusa koji su došli iz Rusije nakon bolševičke revolucije. I recimo poznato je da je ta gospođa Ruskinja kod koje stanovala pričala o strahotama bolševizma i o strahotama revolucije. I sad ne možemo reći da je to kod Vere izgradilo otpor prema komunizmu, ali je svakako izgradilo otpor prema bilo kojoj vrsti ideološke ostrašćenosti i ubijanja ljudi u to ime. A pritom te 30. godine, to jest kraj 30. godina,
20. veka, Beograd je bio prava Kazablanka, da, leglo špijuna, i to iz čitave Evrope, iz komšiluka, i krčkale su se već tu vrlo ozbiljne stvari, i bilo je, jel to bilo opšte, prosto posle, takva je klima bila, da, a ovde su ti špijuni. Vazda takva koju ima, nažalost, ove, ovi prostori su izuzetno uvek zanimljivi bili za obaveštene, kontraobaveštene delatnosti, jer smo prosto geopolitički uvijek bili tako postavljeni. Pa čak ima da se kaže da je još kralj Milan jednom rekao da se ni u jednom evropskom gradu neće naći toliko špijuna kao u beogradskim kafanama, samo kad se krene od Kalemegdana ka Terazije. Bravo! I vidjet ćemo i posle, se... i ta vera je zapravo počela i špijunaži i vršila sve ove delatnosti u elitnim beogradskim hotelima i restoranima. To jeste jedno vreme neposredno pre Drugi svetski rat, gde je Beograd još uvek neutralan. Jugoslavija je bila neutralna do početka rata kod nas 6. aprila 1941. Znači, prvi godinu i po dana rata Jugoslavija je neutralna zemlja, dok je još uvek cela Evropa zaraćena. Znači, nacisti su prvo napali Poljsku, zatim su zauzeli Francusku. I u tom smislu ovaj prostor, kao što je bila Kazablanka, kao što je bio Istanbul, postoje užasno zanimljiv, jer je jedna vrsta neutralnog terena na kome mogu predstavnici različitih zaraćenih strana da lobiraju za svoju stranu. Svoje interese, tako je. I u tom smislu Vera dolazi u kontakt sa nemačkom obaveštajnom službom. Kako? Opet na jedan vrlo čudan i specifičan način. Naime, po svim dostupnim saznanjima, njen komšija u Balkanskoj 16 preko puta dvorišta ispostavilo se bio Karl Kraus. Karl Kraus, koji je jedna jako zanimljiva figura, sudetski Nemac, znači iz onog dela Čehoslovačke koji je Hitler pripojio Rajhu Sudeta, koji je bio visoko obrazovan, studirao hemiju u Pragu i u Beograd je došao kao zaposlenik saobraćajnog biroa pri nemačkoj ambasadi. To je zapravo bio paravan za... Bio paravan za obaveštajne aktivnosti. I on je u stvari bio visoki oficir SS-a i radio je za glavnu upravu bezbednosti Rajha. Ne za Gestapo, Gestapo je bio druga direkcija, dok je on radio za direkciju koja se bavila obaveštajnim aktivnostima u inostranstvu i bio je zadužen za Jugoslaviju i kasnije za Bugarsku i za Tursku. I kasnije ćemo, posle to, čitala sam o njemu, vrlo intrigantna, zanimljiva ličnost. Našem auditorijumu će biti zanimljivo da je zapravo najveći negativac jugoslovenske kinematografije Major Kriger. Kriger iz Otpisanih. Zapravo, istorijska potka je dosta građena na Karlu Krausu. Da. I, ne znam, Karl Kraus je bio i organizator Topovskih šupa, tog koncentracionog logora. Znači, vrlo moćan čovek koji je imao jako dobra saznanja i poznavao je Srbiju. Jeste, i lik koga glumi Stevo Žigon u Otpisanima jeste inspirisan Karlom Krausom. A pritom je Stevo Žigon preživeo Dachau i koncentracioni logor. Da. Mislim, da. Vrlo se zanimljivo prepriču kada se krene tim Krausom. A sam Karl Kraus je negde krajem rata nestao i ne zna se njegova dalja sudbina. Mada postoji priča da ga je 70-ih pronašao novinar Politike Express u Minhenu. Kao uspešnog biznismena u penziji. A pritom ga je Jugoslavija tražila, Komisija za ratne zločine. Zbog ratnih zločina, tako je, ali ne zna mu se. A, dakle, bio je, kažu, čak posle i Gvozdena pesnica Gestapoa. Dakle, takav čovek živi u Balkanskoj 16 na istoj adresi preko puta naše junakinje. Preko puta Vere Pešić, da. I po svemu sudeći, zaista je do prvog njenog kontakta sa Nemcima došlo na taj način. Dakle, spontano kao... I sada da još jednom podsjetim, to je neki kraj 38. godine, znači mi kada pričamo sa pozicija naknadne istorijske pameti, ovako je reći, pa dobro, to je čovek koji je posle organizovao holokaust i tako dalje. U tom trenutku to niko nije mogao da vidi unapred. Prosto čitava Evropa pred Drugi svetski rat i na samom početku Drugog svetskog rata je jedna vrlo kompleksna priča o ljudima koji nisu znali unapred ono što mi sada znamo.
ovaj, gde u jednoj Velikoj Britaniji, na primjer, postojao vrlo jak pronacistički pokret među visokim članovima britanskog plemstva i tako dalje i tako dalje. Gde je prosto iz te tadašnje vizure i iz njihovih tadašnjih kulturnih, društvenih, političkih ubeđenja ljudi nisu mogli znati ono što mi znamo danas. Ali gledaj, Neco, sad si mi dao dobar šlagvort, izvini što te prekidam, ali opet mislim da je jako zanimljivo, ne znam da li bi se setili ovog čoveka, ali Vladimir Vauhnik, na primjer, zvali su ga i slovenačkim James Bondom i šta ja znam, on je pokušavao uzalud da prosto našoj vladi kaže o napadu Nemačke... 6. aprila. Nikoga nije slušao. Dakle, nije baš da se o tome nije ni znalo, ni za brega valjalo, ali... Pa to u velikoj meri ima veze sa pričom i o 27. marta. Tako je, o tome ćemo pričati, jest. Kako uopšte Jugoslavija ušla u rat, ovaj... Na koncu konca, ono što danas sa sigurnošću možemo da kažemo da je to u najvećoj meri bila zasluga britanske obaveštajne službe. I to je danas prosto, zna se. Da, zna se prosto i koliko novca je dato i kome je davano. Cameron Menzies, koji je bio šef britanske obaveštajne službe, negde izračunao da je recimo dato, ne znam, 100.000 funti, na primjer, da bi se organizovao prevrat u Beogradu koji Jugoslaviju odve u rat. I negde se zna i ko je distribuirao taj novac, distribuirali su ga ataše i britanske ambasade, britanski biznismeni koji su živeli u Jugoslaviji, a u stvari su radili za njihovu službu, i distribuirali su ga direktno vazduhoplovnim oficirima, generalima Simoviću i drugim organizatorima puča 27. marta i velikom broju političara. Između ostalog i Slobodan Jovanović bio na njihovom platnom spisku. Istoričar. I kasniji predsednik privremene vlade kada je rat počinjen. Čak i bio kasniji predsednik emigrantske vlade u Londonu. Tako da Vera se u stvari direktno preko Karla Krausa upliče u tu priču. I kao što možemo reći da nije radila za Jugoslovene, isto tako nije radila ni za Britance, ali ona u stvari preko njega, preko privatnog poznanstva koje postaje prijateljstvo, koje zatim postaje ljubavna veza, postaje na neki način njegova pratilja. I mic po mic biva uvučena u stvari u njegove aktivnosti. E, ali zanimljivo je iz dosijeja kako je taj njihov susret opisan. Jel bi pročitao? Mislim, zanimljivo je nam je bilo to. Evo, kaže da jednog dana je doktor Kraus preko svoje služavke krajem septembra 38. Veri poslao buket lepog cveća i za poslepodne je pozvao da dođe u njegov stan. Ona, nalazeći se u materijalnoj bedi, nije se mnogo ustezala. Primila je buket i obećala je da će doći, ostala u stanu do kasno u noć. A, znači, to govori tajna služba kraljevine koja je prati, jel tako? Jes. Oni nju već prate tada. Pa zato što prate Krausa. Tako je. I zato što prate Krausa, koji u stvari tada imao zadatak da u Jugoslaviji organizuje ono što će kasnije biti peta kolona. Odnosno, Jugoslavija je pred rat imala veliku, vrlo značajnu nemačku populaciju. Volksdeutschere takozvane, koji su u velikom broju živeli u Vojvodini i Posavini i Podunavlju, ostali su tu još od vremena Austro-Ugarske imperije. I pred sam rat postojala je kulturna organizacija koja okupljala te Nemce, koja se zvala Kulturbund. To je mnogo zanimljivo da objasniš taj fenomen, ne znam koliko nam je koliko je našem i gledali što to poznato, imamo tu i neke fotografije, nadam se da će naša režija to... Da. Od kada egzistiraju ti Kulturbundovi i kako to funkcioniše? Nemačka je u svojim pripremama za rat, koje su trajale kroz drugu polovinu 30. godina, veoma računala na nemačke manjine koje su postojale u centralnoevropskim zemljama, znači u Češkoj, u Mađarskoj, u Jugoslaviji, u Rumuniji i tako dalje. Kroz masku, u stvari, kulturne saradnje, jeli, kulturnog rada, onoga što bismo danas nazvali pravima manjina, Nemci su organizovani u tu jednu organizaciju koja je prosto trebala da očuva njihov kulturni identitet. Sve to tako zvuči vrlo benigno na papiru, ali u stvari kada se pogledaju te fotke, mi vidimo klince u banatskim selima koji marširaju u smeđim košuljama kao pravi mali Hitler-Jugendovci, u stvari.
I same te vizualne slike, u stvari, bude ti jasno da nešto tu debelo nije u redu. A to su 30. godine? To je kraj 30. godina, kada se već negde uveliko priprema rat u Evropi, jasno je da će biti rat. Mm. I ono što je zanimljivo je da kasnije, kada su nacisti napali Jugoslaviju, upravo iz redova tih Volksdeutschera je došao veliki broj nemačkih oficira, čak čitava jedna SS divizija regrutovana iz njihovih redova. Oni su bili spremni i ovde, da. I učestvovali su u okupaciji zemlje koja im je negde bila matična, hajde tako da Skopna, kažem. I to iznutra, da. Ti ljudi su kasnije doživjeli sobstvenu veliku tragediju, da. Jer su 45. ovu masovno svi poterani sa svojih ognjišta, ne samo kod nas, to se dešavalo i u Rumuniji i u drugim zemljama, i prosto su svi poterani za Nemačku, ostali su bez kuća, ostali su bez zemlje gde su praktično živali 200-300 godina. Ali zbog toga što su imali vrlo aktivnu ulogu u stvari u pripremi rata i u okupaciji. I u tom smislu Karl Kraus kao službenik saobraćajnog biroa obilazi Kulturbund organizacije po vojvođanskim mestima, a Vera Pešić ga prati kao neka vrsta poluprivatne pratilje. I naravno da je taj život njoj bio daleko zanimljiviji od prodaje tekstila za bednu platu 1200 dinara. Tim pre što zahvaljujući njemu ima pristup i skupim restoranima i hotelima i prijemima gde se pojavljuju Nemci, gde se pojavljuju diplomate. Upoznaje Viktora von Herena, nemačkog ambasadora u Beogradu, sprijateljuje se sa njegovom ženom Elizabetom, zvanom Lili, i odjednom taj život koji ona želela negde počinje da se pojavljuje. A u stvari do njenog pravog početka rada za nemačku obaveštenu službu u stvari dolazi nakon njenog hapšenja, gde naravno jugoslovenska kontraobaveštena služba radi svoj posao za to vreme i Vera Pešić biva uhapšena zbog toga što prosto sa Karlom Krausom radi to što radi. Tokom ispitivanja u zatvoru ona čak dobija ozbiljne batine. Poznato je da su i povređeni bubrezi, po nekim izvorima imala problema sa bubrezima kasnije do kraja života, pritom i dalje pričamo o devojci koja ima jedva 20 godina. Ima jedno u nekom dosijeu, to sam čitala, da su i čak one sa Krausom bila u nekom beogradskom restoranu, da su ljudi, gosti im preprečili put, jer su, prosto znali su da je, jel ti poznata to ta epizoda? To je jedna od verzija. Jedna od verzija, aha. Pa ono što znamo je, recimo maja 39. oni se voze za Indiju da obiđu lokalnu nemačku zajednicu. Beogradska policija to primećuje i dva agenta u civilu ih prate motociklima. I oni se vraćaju u Beograd, ali iste te večeri Vera biva uhapšena i odvedena u zatvor u Đušinoj ulici, gde biva podvrgnuta u stvari ispitivanju, s druge strane dobija batine, i biva izvučena iz zatvora zahvaljujući intervenciji nemačkog ambasadora koji poziva kneza Pavla, koji urgira da ona bude puštena. Nakon što biva puštena, Veru spakuju preko noći u avion i pošalju u Beč, koji je već pod nacističkom vlašću, da se tamo oporavi u jednoj bolnici. I po svemu sudeći, ona tek tada počinje zvanično da radi za nemačku obaveštajnu službu. U Beču, nakon što se oporavila od povreda, prolazi kroz obuku i vraća se u Beograd krajem 39. U trenutku kada Nemci već napadaju Poljsku, zajedno sa Karlom Krausom, da bi se u stvari zaista posvetila špijunskim aktivnostima. Da, i tu je priča ona da je se srela s Hitlerom u Beču, ali to je mit, da. To zaista nije, potpuno je to fabrikovano. Ono što znamo je da je došla u Beograd sa Krausom i smestili su se u kući Đorđa Roša, koji je jedan jako zanimljiv, jako zanimljiv čovjek iz tog vremena. Da. Znači, on je jedan beogradski, srpski, jugoslovenski Nemac, to jest bio je ovde polu Nemac, u stvari po ocu. Po ocu. Da. Rođen je ovde. I oni brat su bio industrijalci. Za vreme Prvog svetskog rata Đorđe Roš je bio jedan od naših prvih vazduhoplovaca. Tako je, pilota, i, sa Tadijom, da. I na Solunskom frontu je bio jedan od prvih pilota. Istakao se hrabrošću, odlikovan je, znači jedan čovjek za koga zaista možemo kažemo da je, iako nije potpunosti kao srpskog porekla, u stvari bio veliki patriota, koji je čak pre rata bio poznat po velikom novcu koji je izdvajao za obnovu i održavanje srpskih manastira, na primjer. Gračanice, Žiče, a ne znam, poznat je kao jedan jedini svetovni čovjek koji je sahranjen.
u Hilandaru. Jeste. Za zasluge njegove. 60. godina, da. Zato što je posle 45. pobegao u emigraciju i 60. je u jednom od odlazaka na Hilandar preminuo u stvari i zato je tu sahranjen. Tako da ako je crkva smatrala da on ima dovoljne zasluge da bude tu sahranjen, ali s druge strane on je u ovoj sredini bio osuđen kao kvisling zato što je bio nemačkog porekla i zato što evidentno jeste sarađivao sa Nemcima. Ali opet, hoću da kažem da u celoj toj priči ništa nije crno-belo. Nije, jer vidimo... Kod tih likova nije crno-belo. Da. Sve su to neki živi kompleksni ljudi u nekim živim kompleksnim... I vrlo teškim okolnostima, vremenima, da. Gde taj Roš u isto vreme prodaje oružje jugoslovenskoj vojsci, trguje oružjem, daje novac za manastire, sarađuje sa Nemcima, prosto svi su nekako... Pa i učestvuju na Solunskom frontu kao pilot, da. I što je zanimljivo, Đorđe Roš je u stvari obezbedio Veri Pešić kontakt sa Kostom Pećancem. I to još jedan. Prosto, mnogo si nanjušio dobar materijal i za film i za seriju, jer kad pogledamo, ovo su istorijski junaci koji imaju toliko jaku i dramaturgiju da su prosto stvoreni za film. Takve priče nisu kod nas mnogo eksploatisane, pa zato što recimo nekih 40-50 godina po ratu da sve to kod nas imalo veoma jako ideološku obojenost. Da. I prosto mogao si te stvari prikazivati samo crno-belo. Čini mi se i danas. Iz ugla. Pa danas nemaju ideološku, ali imaju recimo nacionalnu ostrašćenost. A mislim, nekako meni je već muka i preko glave te naše iracionalnosti, ostrašćenosti i tako dalje, gde prosto sve zemlje Evrope su u Drugom svetskom ratu imale veliku traumu okupacije, kolaboracije, Francuska prva, znači nigde nisu stvari bile crno-bele. Svuda su ljudi pokušavali da se snađu u tom vremenu, nisu znali kakva će budućnost biti i svako je postupao iz svog ugla nekako kako je mislio da je najbolje. Pa i taj Kosta Pećanac je vrlo zanimljiv lik na ovu temu. Koji od velikog heroja ispade veliki izdajnik u stvari. Kvisling jeste, da. A s druge strane postoji priča da je bukvalno bilo da li će on ili Draža biti vrhovni komandant vojske. Zato što je Kosta Pećanac između dva rata bio u stvari na čelu četničkog pokreta. Odnosno, zato su ga Nemci nanjušili kao... Da. Odnosno ne četnika u onom smislu filmskom, što mi kažemo te bradonje sa kamama kao iz partizanskih filmova, nego četnika u onom starom smislu komita koji su pred Prvi svetski rat odlazili i u stvari preko granice u Tursku tadašnju, da se biju sa Turcima pred oslobođenje stare Srbije u balkanskim ratovima, koji su prelazili na Kosovo i u Makedoniju i tu negdje počinje karijera Koste Pećanca, u stvari, on je bio komita. I tukao se sa Bugarima i Turcima po staroj Srbiji pred balkanske ratove. U toku Prvog svetskog rata on iz Soluna biva prebačen avionom, francuski pilot ga prebacuje preko neprijateljskih linija i on prelazi u okupiranu Srbiju i tada počinje Toplički ustanak, gde je njegova uloga takođe prilično nejasna. S jedne strane, on je pošao sa, kako je rekao, dali su mi 10 dukata i poslali me mečki na rupu. S jedne strane, nikad nije do kraja razjašnjeno da li je on pokušao da spreči dizanje ustanka ili ga je podigao direktno po naređenju Pašića i regenta Aleksandra. Zato što je sila narod izginuo u ustanku, a u stvari srpska vojska još nije prešla Solunski front. Ustanak nije trebalo dizati dok ne počnu vojna dejstva koja bi u stvari bila podrška tom ustanku i opravdala ga. Tako da je puno civila stradalo, a nikada nije do kraja bilo utvrđeno koliko je Kosta tu bio kriv ili je bio žrtveno jagnje. Na kraju krajeva on posle rata kao zaslužni veteran dolazi na čelo veteranske organizacije koja okuplja četnike i komite. I njih je bilo jako puno u tadašnjoj Jugoslaviji i zato ga Nemci vide kao jednu od bitnih figura, znajući prosto iz svog istorijskog iskustva da su Srbi buntovan, ratoboran narod. Kada budu došli i okupirali Jugoslaviju, potrebna im je nečija saradnja.
odnosno garant da će nekako Srbiju moći održati u miru i da neće... Da pacifikuju narod putem nekoga koji ima autoritet u tom narodu. I koji ima težinu. Narodu, težinu, da. I Kosta Pećanac je percipiran kao neko ko bi mogao to da postigne. I Vera Pešić odlazi kod Kosta Pećanca po preporuci Đorđa Roša, koji je bio njegov prijatelj i veteran iz dana na Solunskom frontu. I ona mu... Stvarno je filmski, uopšte isprepletenost njihova, a svako od njih je baš onako džinovska jedna. Izuzetno zanimljiva figura. Figura, da. Jest. I ona u stvari njemu odnosi nekih tadašnjih, ja mislim, 200.000 rajhsmaraka. Jest. Da bi prosto kupila njegovu saradnju za Nemce. Pa bilo i priča da se on, da, našao sa Geringom. Održan je sastanak u Sofiji, pod pokroviteljstvom bugarskog cara, pošto je Bugarska tad bila na strani sila Osovine, i po svemu sudeći prisustvovao je neko od visokih nacista, u jednoj verziji moguće da je lično Gering bio tamo, i nije do kraja jasno da li je Vera Pešić bila prisutna ili nije, Karl Kraus svakako jest. I tu je napravljen dogovor između Koste Pećanca i Nemaca, koji su u stvari i ostvario kada je nemačka vojska kasnije ušla u Jugoslaviju, gde je Kosta Pećanac okupio jedan značajan broj bivših vojnika, pripadnika četničkog pokreta, veterana Prvog svetskog rata i pokušao da celu stvar održi pacifikovanu. Njegova se priča u toku rata raspala zato što su njegove jedinice bile izuzetno nedisciplinovane i radile su njegovi komandanti na svoju ruku. On je imao kontrolu nad svime i njegovi su četnici postali do te mere ozloglašeni da su ih na kraju sami Nemci ukinuli i raspustili, iako su negde uslovno bili na njihovoj strani. Jer su harali, da. Ali je recimo on uspeo da sebi napravi Dražu Mihajlovića kao najljućeg neprijatelja. I u stvari na kraju su... Postoji njega... priča, da, koga je ubio? Draža Kalinu ili... Draža, da. Njega su uhvatili i likvidirali ljudi Draže Mihajlovića. Kao što su na kraju i samu Veru Pešić uhvatili i likvidirali ljudi Draže Mihajlovića. Da, o tome ćemo kasnije, zato što tu postoji i jedna dobra i masna ljubavna... Ova istorija, priča, da. Kao i uvek u vezi sa verom. Sa verom. I zapravo i sa špijunima. Čini se da, eto, znamo i za 007 i za Duška Popova, da im je zapravo ta lakoća manipulisanja suprotnim polom bila jedan od aduta. Pa, najbolja špijunaža se uvek obavlja preko kreveta. Kreveta, da. To su znali ove istočni Nemci, recimo, koji su u toku hladnog rata obučavali zgodne devojke u istočnoj Nemačkoj i prebacivali ih u zapadnu Nemačku kako bi kao sekretarice i studentkinje postale ljubavnice, ljudi koji su bili zanimljivi za obaveštajno delovanje. Oproban recept, da. Tako da to je nekako koji je čak bio do te mere maltene industrijski razvijen kod njih, da su oni štancovali te devojke na godišnjoj bazi. Tako da uvek je bilo tako i kod Vere uvek tako. E, pa sem Krausa, nije se ona zaustavila na njemu, imala je ona ljubavnika i među... Imala je ljubavnika komunistu. I komunistu. Imala je ljubavnika nacistu, imala ljubavnika komunistu. I četnika. Jest. Ljubavnik komunista je bio Milivoje Perović. Koji... Kad se on zbio? Prosto Karla Krausa su kad na kraju... Pa da, ali... Jeste, zato što kad sam čitala te sve izvore i... Baš sam se pitala kako je stizala, pritom u to analogno vreme, mislim... Pa ljudi su pre mobilnih telefona, pa više vremena za sebe. Pa izglede i za sve druge stvari, zato što kad vidimo spisak, ne znam kako je postizala uopšte i te obaveštajne, kontraobaveštajne i ljubavne sastanke, da upriličava. Pa eto, da se vratimo malo na kronologiju, da. Vera je bila umešana u stvari u... razotkrivanje engleske umešanosti u puč 27. marta, odnosno u informacije koje su Nemci imali o tome, i ona se po svemu sudeći jako zamerila Englezima u svemu tome. Tako da u njenoj kasnijoj likvidaciji od strane četnika najveću ulogu u stvari su odigrali Englezi iz vojne misije, zato što je engleska služba u stvari ucenila njenu glavu odmah nakon 27. marta, zato što su informacije preko nje curele ka nemačkoj službi. Da, neka grozna, ogromna suma bila, ne znam kako. Pa sad ne znam, neki pričaju o 300 funti sterlinga u zlatu, mali
ne znamo pouzdano, i to malo već u domenu, domenu ove... Mitologije da. Neke, da. Ali ono što znamo je da je svakako bio u vezi sa Tasom Dinićem, za koga je poznato da je bio u službi engleskih obaveštajaca, koji je opet jedna užasno zanimljiva figura, Tanasije Tasa Dinić Nišuja, takođe veteran Prvog svetskog rata, između dva rata je radio u jugoslovenskoj diplomatiji, bio u Čehoslovačkoj kao vojni ataše, jedno vreme bio čak i narodni poslanik, svakako radio za jugoslovensku službu, i taj čovek s jedne strane postaje kvisling kada dođu Nemci, on je član vlade kvislinške, prvo ovog privremenog komesarijata, a zatim vlade Milana Nedića. I čak je dugo do funkcije ministra u vladi Milana Nedića. Unutrašnjih poslova. Da, a pritom on sve vreme je blizak prijatelj Vere Pešić, pretpostavljamo i ljubavnik. Zato što jeste poznat bio kao jedan šarmantan čovek koji je volao žensko društvo, volao kocku, piće, muziku, zezanje, tako da njih dvoje su se verovatno negde pronašli. I ta isti čovek u stvari za sve to vreme radi i za britansku službu. I zanimljiva je njegova sudbina nakon rata. A šta tu, jel Vera, na primjer, zna za koga on radi? Mislim, baš mi je zanimljivo koliko je ona bila svesna. Pa mi možemo da pretpostavimo da je znala. A ne znamo sa sigurnošću, za našu priču je zabavnije da je znala, ali sad kako je to bilo u stvarnosti, to znaju samo ona i možda još neko ko je pokojni već 70 godina. Ali toliko špijuna opet bilo u Beogradu da je to bilo kao dobar dan, prosto svako je mogao biti špijun, to je prosto bilo tako, jel? Pa tako je bilo vreme, da. Mislim i nije samo u Beogradu bilo tako, tako je bilo u čitavoj Evropi. Jasno, jasno. Britanci su imali vrlo razgranatu špijonsku aktivnost u svim okupiranim zemljama Evrope, pa između ostalog i u Jugoslaviji, odnosno u Srbiji. A šta je bilo sa Tasom Dinićem i Verom? Pa Tasa Dinić je posle rata pobegao preko granice i Englezi su ga izručili i Titovoj Jugoslaviji, gde je streljan 46. zbog kolaboracije. Na taj način su mu se odužili za njegov rad, za njih. Ali u svakom slučaju njih dvoje su bili veoma bliski i Vera Pešić u stvari za vreme okupacije više nije u toj meri toliko aktivan nemački agent koliko recimo sarađuje sa režimom Milana Nedića. Koji je takođe vrlo kontroverzan, evo sad odemo u prvu kafanu, potući će se Srbi za stolom oko toga da li je Nedić, jeste, nije da. Trebao, nije trebao i tako dalje, što su užasno kontroverzne stvari. Imate u Francuskoj Petena, koji je bio junak Prvog svetskog rata, pa je posle toga kao bio kolaboracionista. Te stvari nisu jednostavne, nisu crno-bele. Vera Pešić u svakom slučaju uzima aktivno učešće, pošto je bila priključena nemačkom presbirovu, uzima aktivno učešće u postavljanju nečega u Beogradu što se zvao antimasonska ili antisemitska izložba. A zašto antimasonska? To mi nije jasno. Pa zato što iz ugla nacističke ideologije judeomasonerija je u stvari jedno isprepletano. Da. Nacisti su prosto bili protiv kapitalizma, protiv Jevreja, protiv masonerije, a nekako sve te tri stvari su iz njihove vizure bile isprepletane. I u nacističkoj verziji istorije oni nisu bili krivi za rat zbog svojih agresivnih planova, nego su ih rat uvuku jevrejski bankari. Ni krive, ni dužne. Tako da, jedna od poenti te izložbe koja je bila prepuna... A gde je bila izložba? U centru Beograda? Održavala se u centru Beograda, u aeroklubu je pripremana, održana je u paviljonu jednom. I mogli ste tu da vidite gomilu crteža karikiranih jevrejskih bankara. Jel imamo mi te crteže možda tu izložbu? Koji manipulišu ljudima i teraju ih u smrti svojih interesa. To je s jedne strane bilo u službi nemačke antisemitske ideologije, s druge strane je bilo u službi ideologije koju je pokušavao Nedić da propagira, a to je bio red, rad i mir. Gde je u stvari najvažnija poruka koju su oni pokušali da upute narodu je ne idite u šumu, ne vatajte se puške, sedite kući, ne pružajte otpor nikakav, da. I onda je i Vera učestvovala u jako zanimljivim, i to je fenomen za koji ne znamo, ali da su izdavane neke čitanke, neki godišnjaci, znači to je ona kao Srpkinja
radila je na tome da pacifikuje narod ovde, da, mislim, to je takozvani srpski narodni kalendar. Kalendar. Čiji ona je bila urednik. Da. I sad, to je kalendar u onom starom smislu kalendara kao almanaha. Ne kalendar kao koji se kači na zid pa prati dane, nego kalendar u smislu jedne knjige koja tako se kupi u kući stoji godinu dana, pa pored kalendara tu postoji razni zanimljivi sadržaj. Pa se to nekad pre rata zvao poljoprivredni almanah, pa tu ima malo o setvi, o žetvi, pa malo o narodnoj medicini, pa malo o domaćičkim veštinama, pa onda neka patriotska priča o istoriji, Kraljević Marko i tako dalje. A sve je upakovano, sve upakovano u jednu knjigu. Jasno, a opet je ideološki tu... E, pa da, ono po čemu se taj kalendar razlikuje od onih koji su recimo izdavani pre rata, što su u stvari sve vreme diskretno kroz tekstove, pa čak i manje diskretno, provlači ta jedna priča o Nemačkoj kao velikoj dominantnoj evropskoj sili. Supremaciji, da, da. Koja sa sobom nosi ideju jedne uređene civilizacije, gde kao u stvari Srbi treba, eto, kao da se batale oružja, da batale dizanje buna, da sede kući i da prosto mirno i u redu rade i žive, a Nemačka je jedan uzor u stvari prema kome se treba prikloniti, da. Tako da, opet, vraćam se na ono sa početka priče, mi kod Vere privatno ne možemo da nigde kažemo da ona je bila antisemita ili da ona jeste bila sledbenik fašističke ideologije. A ono za što ona možda u najvećem meri kriva je što je prosto bila pragmatična, pa je obavljala poslove koji su joj davani zato što je prosto želala da i u tom vremenu zadrži određene privilegije i sačuva živu glavu i tako dalje. Ali je i slala ljude u smrt, u smislu da je i kumovala onom četničkom... Pa postoje različite priče. Mislim, do te mere su različite i različito su kovale, da je jako teško, optuživali su je da je ona direktno slala ljude na streljanje, a to je opet delimično možda tačno, delimično možda nije. Jer kaže, po Beogradu i Leskovcu kruže među kvislinškim elementima glasine o njoj kao komunistkinji i propartizanski raspoloženoj ženi. To je kao jedna verzija. A ko piše, čiji je to sad izvor? Otkud ona sad komunistkinja kad je radila za Nemce? To zapaža agentura Gestapoa i bombarduje centralu optužujućim izveštajima o njoj. Ali ona na to ne reaguje, čak šta više da bi joj stvorili što bolju reputaciju propartizanskim krugovima. Tako da, negde, ono što možemo da pretpostavimo da je ona njušila da rat može da ode na više različitih strana. U početku se činilo da će Nemci pobediti, kasnije uopšte nije bilo sigurno da će tako biti, pa onda u nekom trenutku postalo jasno da će ga izgubiti. Pa je li radila na više strana? I naravno da je radila na više strana. Jer, pomenuli smo već Milivoja Perovića, koji je u stvari njen link sa tom partizanskom i komunističkom pričom, koji je njen zemljak, takođe iz Leskovca, koji je pre rata doktorirao prava, pisao za politiku, bio jedan vrlo obrazovan čovjek. Imamo jednu njegovu sliku ovde, baš onako lep mlad čovjek. Milivoj Perović je preživao rat i umro u dubokoj starosti, negde 70. godine. Šta je taj sve znao? I on je bio jedan od organizatora partizana u svom kraju i Vera ga je poznavala preko svog muža u stvari, i prvog muža, još iz tih kao paralevičarskih priča iz vremena mnogo pre rata. I u nekom momentu je iz njihovog prijateljstva, pretpostavljamo, i on postao njen ljubavnik. Niste mogli ne biti Verin ljubavnik, jel? Pa ja nekako mislim, evo, mi sad kad pogledamo Veru, na primjer, kad pogledamo te stare slike, fotografije, dobro. Da, i onda ti gledaš i kao, pa dobro, nije ona neka hollywoodska zvezda, nije ona sad kao neka wow lepotica, kao jako je lepuška stavljena, jedna lepih oču i tako dalje, ali nije Rita Hayworth, nije Greta Garbo, kao nije filmski tip lepote. Ono što je moja pretpostavka je da je prosto Vera kupovala muškarce na energiju. Na harizmu neku, da, da. Na harizmu, da. Jer u to vreme, u stvari, biti tako jedna oslobođena, samostalna, bistra, pa šta kažu, okretna žena. Evo, tvrdoglava, nadmena, ne poznaje vojna pitanja, ne govori strane jezike, pustovom duha, ali ona prosto... ima neki svoj put. Da, i mislim da je prosto kupovala muškarce na taj šarm jedne otvorene, slobodne, hrabre žene u stvari, iako nije bila filmska lepotica, da tako kažem. Iako, naravno, nije bila ni ružna. Nije.
I očigledno njoj odgovaralo da se negde percipira da ona malo radi i za naše, i za njihove, i za leve, i za desne, jer prosto niko nije znao kako će se rat završiti i šta će se... Pa da obezbedi, da, da, ali to je ovaj, opet s druge strane, kako da kažem, bila svesna i opasnosti. Jeste, mislim, u nekoj drugoj, malo, da su se stvari malo drugačije odigrao je, Vera je možda mogla da preživi rat i da čak bude zapamćena kao saradnik partizana protiv Nemaca, da. Na primer, kao. Ili bi je možda nešto drugo stiglo ovaj, u međuvremenu, jer kao da, poznato je da, da je ona uticala da neki ljudi budu uhapšeni. Ko, na primer? Pa postoje različite priče, kaže... Streljan je od strane gestapa u logoru na Banjici jedan bivši narodni poslanik iz Valjeva kao anglofil, zahvaljujući njenoj dojavi. Zatim, na njen zahtev uhapšen i zatvoren u logoru na Banjici advokat iz Beograda. Ovaj, i tako, postoje različite takve priče, a ovaj, postoje opet priče da je, na, da, da je nekim ljudima pomagala tako što ih je skidala sa nemačkih spiskova, i slava neke izvešte o njima koji bi ih, na primjer, spasili. Spasili, i to na desetine njih iz logora na Banjici, šta ja znam, da je rekla da su... Jedni sad pričaju o desetinama, da. Drugi pričaju o hiljadama, ali sad ajde da se razumemo, ona je prosto bila, nije bila... Nije imala takav uticaj. Nije imala takvu moć da je baš mogla da, ovaj, da šalje hiljade ljudi u smrt. To su sad već preuveličavanja. Ovaj... gde, kao, eto, pa ne znam, u nemačkom logoru nailazi na čestitog starog četničkog vojvodu, ovaj, koja ga i grdi ga i pljuje i hvali pred njim Kostu Pećanca, koji je pametan što sarađuje sa Nemcima, a ovaj je glupo je završio u logoru. Ali hoću da kažem, postoji desetine i desetine takvih priča koje su nekako sve kontradiktorne. Suprotne, kontradiktorne i užasno je teško u svemu tome iskopati istinu. Ali tu je i zanimljivost njenog lika, jer prosto baš nije jednodimenzionalna. I sad već kad pričamo, verovao ili ne, ali sad će skoro, ako i nije sat vremena, da prosto ubrzamo... Da. U toj plejadi tih njenih ovaj, ljubavnika, znači imala je i naciste, imala je i partizane, a imala i četnike. I četnika, da, njenog finalnog ljubavnika. Finalnog? Ovaj, kada je na kraju nastradala. Da, koja je pritom potpuno filmska epizoda gde ona sad završava u tom Gorskom, kako se zvao taj... Radisav Đurić, da, koji je bio komandant Gorskog štaba, ovaj, koji je u stvari prosto jednostavnim rečnikom govoreći bio vođa četničkih jedinica u tom kraju. Kom kraju? Koji je to kraj? U Kujini Leskovca. Naime, Vera, pošto u nekom momentu Karl Kraus napušta Beograd, nepoznato je da li je otišao u Francusku, Poljsku, na istočni front, on se negde tu prosto gubi kao iz zvanične evidencije. I Vera u nekom trenutku bude poslata nazad u Leskovac sa idejom da bude neka vrsta delegata Nedićevske vlade. Ovaj, što je, za taj okrug, što da. Što je, da, neka pozicija koju njoj verovatno Tasa Dinić namestio, ovaj, gde ona napušta Beograd, možda i malo da se skloni sa vrućeg terena, kako bi se to reklo, ovaj, vraća se u Leskovac i to je već neka 43. godina, rat je tu veliko odmakao, i ovaj, u tom kraju postoje i partizanske i četničke jedinice. U partizanskim jedinicama je Milivoj Perović, njen ljubavnik, bivši, jel? I trenutni. E, da, to se, vidim, u njenom slučaju to nije bilo da se završi pa da krene, nego da, to je prosto... On and off, što bi se rekao. Da, ovaj. Da. A s druge strane postoji i Radisav Đurić koji je bio ozbiljan obaveštajec, koji je ovaj, u nekim početnim danima rata odlazio za Beograd i pravio kontakte između Draženih jedinica i Nedićevog režima. Pa je čak poznato da je bio učesnik i pregovora između četničkih i partizanskih jedinica. On će na kraju završiti u partizanima, on tako? On će na kraju završiti Ludilo. U partizanima. Da, da. Ovaj, a sa Verom dolazi u kontakt tako što ona iz Leskovca, to takođe nije do kraja jasno da li je neko uhvatio pa doveo i je došlo svojevoljno. Ona u a priča je da su nju da tu kao, da su je negde našli i uhapsili i doveli tu taj šta. Da, a po drugoj verziji je možda i došlo svojevoljno ovaj, da prosto spašava svoju glavu, kao, ovaj, zato što su da nađe utočište, razne priče da će ubiti jedni, ubiti drugi.
I ona završava kod Radoslava Đurića u štabu i u stvari po nekoj verziji priča već prve večeri, ona njega šarmira i provodi sa njim celu noć. Ali čekaj, tu postoji jedan vrlo... U nekoj kući u poverljivom razgovoru. Da, ali tu postoji jedan tako melodramski, dramski moment gde ona kao trebalo da bude streljana, pa je samo rekla dajte mi jednu noć sa njim i da ga je ona otprilike obrlatila. Jesi pročitao tu verziju? Da, ali to opet malo i legenda kao. Da li je to baš tako bilo, ne znamo, svakako ona saslušavana. I postojale su želje da ona bude odmah streljana, pre svega su tim željama prednjačili Englezi. Znači, preko uticaja engleske vojne misije je u stvari postao ideja streljajte tu ženu što pre. Međutim, Đurić u nekoj vrsti možda čak i neposlušnosti pred Dražom, u stvari Veru sklanja u stranu i zaštiti je. I ona provodi čak nekoliko meseci u njegovom štabu kao njegova ljubavnica i do te mere su oni otvoreno nastupaju kao neki Bonnie i Clyde, da u stvari to stvara veliku mržnju među ostalim pripadnicima jedinice prema Veri. Ko je sad ova žena što je upala tu... Omađijala nam vojvodu tu... Omađijala njihovog vođu, da. I radi tu šta hoće. Šta hoće, odlučuje. Jeste. Pa onda priča da je ubila ovu njegovu bivšu Mariolu. Jedna od priča je da je otrovala rusku lekarku koja je bila u Đurićevom štabu, za koju se pretpostavlja da je bila Đurićeva ljubavnica i da ju je Vera dala iz ljubomore ili kalkulisanosti otrovala da bi zauzela njeno mesto. Svejedno, znači imamo da taj saborci prosto uključa nezadovoljstvo, oni, čak zovu, javljaju Draži da... I oni u stvari uz neku tihu saglasnost iz glavnog štaba dižu pobunu u stvari protiv sopstvenog komandanta. Zbog Vere. Zbog Vere, da. I u tom puškaranju Vera i Đurić uspevaju nekako da se izvuku iz gorskog štaba, a Đurić uspeva da prebegne kod partizana. Ludilo. I on kasnije postaje partizanski oficir i kasnije u stvari otišao u penziju kao pukovnik JNA i umre u Beogradu nešto početkom 80-ih u dubokoj starosti. Kakva tek je to biografija, pa on je za film. A Vera se neko vreme skriva. U stvari njoj je bilo važno da ode da skloni majku iz Leskovca. Nismo dotakli, ali figura njene majke je jako zanimljiva isto. Nismo stigli, da. Gledat ćemo u seriji. Gledat ćete u seriji zato što postoji ta intrigantna priča o Verinom stvarnom poreku, u stvari ko je bio njen stvarni otac. Zvanično je njen otac bio Milan Pešić, činovnik iz Leskovca, majka Anđa. Međutim, postoji intrigantna priča o tome ko je u stvari bio njen pravi otac. Ali ajde, to nećemo sad dodavati, nego neko ostane nešto izgledao sa serije. Tako je. Ono što znamo iz istorijskih fakata je da su Vera i njena majka inače prerušene u Albanke, u albansku nošnju, da bi kao... Inače se ona, kao i sve špijunke, tokom cijele svoje te kratke, ali burne karijere špijunske, stalno se prerušavala, maskirala, da, ludilo. Nju i majku na nekom seoskom drumu u blizini Leskovca hvataju četnici, verovatno iz Đurićeve jedinice, i streljaju ih. To je 20. maj 1944. Vera je imala jedva 25 godina. I postoji taj legendarna, baš onako za kraj filma, da je kao rekla streljačkom vodu, jeste, sačuvajte mi lice. Ne pucajte mi u lice. U lice, hoću da ostanem lepa. Sad, to stvarno ima baš melodramski moment. Da, ali sad to, eto, da neko bio tu pa da zapiše, pa kaže, evo, to je bilo... To je kao, eto sad, da li je kralj Aleksandar kad je izdisao automobil, stvarno rekao, čuvajte mi Jugoslaviju. Nije, čitala sam i istoričari, ne. To je naknadna jedna, mitologizacija. Da, uvek postoje ta dodavanja. Da. I eto, to je zvanično priča o Veri Pešić sa strane činjenica. Uh-huh. U seriji će gledalci, nadam se, i filmu moći da vide pomalo, naravno, romantizovanu tu priču i pretvorenu u fikciju. Nekako pišući Veru, trudio sam se prosto da stvorim jedan lik i jedan svet koji su konzistentni unutar sebe. I naravno da sam morao da odbacim dosta materijala da bih prosto napravio jednu priču koja funkcioniše i da nekako i nju kao lik opravdam i pred gledaocima u svemu što ona radi. Tako da,
postoji, znači, pored istorijske vere i mitološke vere, na kraju postoji ta fiktivna treća vera iz priča serije, koja negde uzima malo od jedne, malo od druge, a u stvari je neka treća, jer prosto tako nužno mora biti u bilo kojoj vrsti literarne ili filmske adaptacije nečijeg života. Kad počinje snimanje? Trebalo bi ovo gledati. Trebalo bi ovo gledati. Zna se glumica, ali nećeš da kažeš još ko je. Pa, hajte, da. sačekat ćemo da to produkcija zvanično objavi. Ja moram priznati, videla sam fotografiju, ona je stvarno, što se kaže, pljunuta vera, u smislu da baš ima i od očiju i senzibiliteta, ali ima i neke unutrašnje energije, tako da radujem se. A mene zanima generalno, ova priča je isplivala, mnogo toga smo stvarno saznali, jel nam, eto, ta jedna figura i sve što je donela ove informacije, jel nam izmenila neko naše poimanje prošlosti? Bar tebi šta... Pa, ja se istorijom dugo bavim, privatno, i nekako to mi je od uvek bio hobi, tako da bilo mi jedno zadovoljstvo da zaplivam u ovo, jer su se tu ukrštalo i prelamalo razne priče na koje sam naletao i ranije. Ono što se ja nadam je da negde na kraju u percepciji gledaoca, ako to može da dovede do određene promene sagledavanja prošlosti, pa upravo jeste to, da kao nekako prestanemo stvari da sagledamo crno-belo, detinjasto, pojednostavljeno. Bad guys, good guys. Na nivou, čitanke iz osnovne škole ili partizanskih filmova u kojima smo odrastali. Mene, ako pitate, film koji najbolje opisuje to vreme, Balkan Express. Tako je. Nekako imate kao neke vrlo ni dobre ni loše likove koji muljaju. Koje obožavamo ili navijamo za njih, da. I razumemo, a zapravo su špekulanti. A u stvari su muljare i špekulanti, yes. I samo pokušavaju nekako da sačuvaju živu glavu, yes. I sada će da počaste rakijom Nemci ili partizane, kao nema veze. I mislim da to jeste jedan zdraviji ugao gledanja, nego da stalno imamo ta ostrašćena skakanja, moralizam i da. Ideologijom ili nacionalnim uverenjima, a realno ne dao Bog da se svi mi nađemo u sličnim okolnostima i da onda vidimo kako se u stvarnom životu mora postavljati prema nekim stvarima, a kao ovako je naknadno mudrovati. Da. Pa ništa, baš jedna jako uzbudljiva priča i jedva čekamo i film i seriju. Nadam se da ste uživali isto koliko ja. Nemate mnogo na internetu toga o Veri Pešić, tako da, eto, čekamo seriju i film Vera. Hvala ti, Smiljana. E, hvala tebi, stvarno sam uživala i zahvaljujući tebi sam saznala za nju i za čitav taj background ovih naših prostora i tih senki nad Balkanom.